šta je on u svom životu napravio. Znaš? Ono jučer ili Ma nešto da, drugo na dogodilo? jučer. A dobro, to se dogodilo. Not i sad happen ni Bog. Ili happens, but it happens. Shit happens. Ok. Vozio ga je vlasnik. Da, Niko da, ne... ne, ja bih rekao da sad možemo pitati ljude i to je to. Sigurno si to.